11. denije, ne menja stvar ništa. Apsolutno ništa. Ja, sinoć, kojenti se, lagala spala. Kad se otiš, zaspala. Kad je jebala, što to mi je bilo lepo. Ustao, kućao sam na onom stanu, sve vrh. Zaspim i probudim u glasno. Ona priča. Pa što, ali što? Ne, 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 ali ne razumeš. Ja sam krenut tu ulogu malo, ću da se odmorim, lepo mi je, uživam, tamo sam se opustila, smirila sam se, sve. A moguće, brate, da ne možeš da odskuliraš i da ne moraš baš u tom trenutku da na to mesto da pričaš o tome. Razumeš? Poen, kako da ne poludim? Ti ne bi poludio. Ne, nema na što da rešavam s njim ovdje. Nemaš ti sam? Pa nemam. Pa sa mnom rešavaš po sam. Nemam ništa čim izazijem. Ja tebe razumijem, ali razumijem ti što je. Ništa. Razumijem skroz potpuno. Ja sam imao malo pre, pojavim skroz. Da, rekao bi. Sva kola već svala. Sad sam sa Jacksonom pričala. Sva kola već svala, ali sva mene ne. Samo to. To ne razumijem nikad neće. Nic dajem te ništa. Nic vam ti ikad dao. Ali nije se ništa sa mnom na tebi. Samo sam... Alo, hlaziš pred mene kako je turskog grobija. Ustala sam, pa ti si mene probudio... Ne vidim. Zvijem. Ti si mene probudio bukvalno... I s nas sam ona pustala, a cijelo večer sam izmišljala o tome. Nisam se spavala, cijelo večer mi je to bilo u glavi. Dobro, i? Padaju ti dlake na cipelu. Na vez. Znam, hvala. Nema šta hvala ti, brate, nema šta hvala. Tiše. Dobro, nema šta hvala ti, tiše. Nema šta hvala ti, to je moje... Ja to tako želim. Možda mi se zahvaljujem. Ja želim kod te dobro. Ja želim da želim kod te dobro. Ja sam jela čakala da dođeš. Dala srce kada jedna čekaš da? I kad si mi došla tu za sto, ja sam rekao samo, ne se ništa ti zamera, samo sam rekao pusti tu za ispira. Sam ti rekao? Da. Ti? Ti si to jako skratio? Ovo ovdje. Ti ću sve da skratio. Ne! Mi zraste. Nemoj taj tvoj deo, taj čupavi da skraćuješ, molim te. Preslatko ti je to, ja volim to kod tebe. Svi za sto za dva minuta. Zbog čega? Ko? Nećeš kad šivati ovu kojicu to? Da? Ne. Eto, volim kod tebe, to si ti, ne, mogu ti zamislim bez toga. Evo ja. Ne, Ali mora, ali mora da poradi malo, ne može. Pa ne radi sada, ćeš da radi.